I kao što je kolega na početku emisije obećao danas sve dragi gosti i dragi ljudi, sa nama je od ovog trenutka Marijana Butulija, direktorka Centra za kulturu i obrazovanje Rakovica. Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam puno, Beko. Sad smo se nas dve malo pohvalile pre emisije kako smo u sličnom stylingu, festivalskom. Festival. A Neša je rekao da je blažen među ženama. Blažen među ženama i ima i ona pesma Bijelo dugme, da šta bi dao da si na mom mjestu. Pa šta biste vi dali, ne znam, a ja jesam. I uživaću u toj privilegiji da... Ali šta god vam ponudili, vi ćete to odbiti. U to sam sigurna. Kako vas je pogled? Festival pobednika festivala. Evo, konačno i ponovo i jedna lepa tradicionalna, mogu slobodno tako da kažem, manifestacija u okviru Centra za kulturu. Vrlo sam ponosna, a i neizmjerno srećna što ove godine možemo da održimo festival onako i da mu dati stari sjaj u novom ruhu. Prošla godina je bila pandemijska, prethodna, isto tako vrlo teško, a ove godine, eto, konačno, ponedeljak počinje naš divni festival i ove godine to je jedan mali jubilej, 15 godina postojanja festivala, pobednika festivala. Evo, upravo imamo i najavu, odnosno uvodnu špicu koja govori o svemu onome što će naši Beograđani moći da pogledaju u Centru za kulturu od 14. do 19. novembra. Zašto da uskraćujemo samo i da kažemo samo da je namenjeno Beograđanima? Dakle, mogu slobodno da dođu svi s obzirom da su pozorišta i do sada bila iz različitih delova Srbije. Festival pobednika festivala je festival koji je napravljen od kako? Pa ovako, suština, sam naziv Festival pobednika festivala upravo govori da se na jednom mestu, jednom godišnju, kupljaju najbolje predstave koje su pobedile ili su nagrađene od strane stručnog žirija na festivalima u celoj Srbiji. Zato prošle godine nismo imali mogućnost da održimo festival jer nije bilo drugih festivala po pozorištima. Ove godine, na osnovu selekcije našeg eminentnog selektora, profesora Milovana Zdravkovića i nas kao rukovodstvo Centra za kulturu i obrazovanje Rakovica, odabrali smo pet predstava koje su nagrađene, ali još jedan uslov je bio i da je moguće izvesti ih na sceni Centra za kulturu. Znači, prosto da postoji neki tehnički uslovi koji mi možemo da podržimo. Tako da, onako, vrlo je to jedan veliki događaj, kulturni događaj za grad Beograd, o našoj opštini da ne pričam, jer vi imate na jednom mestu, ajmo da kažemo, Srbiju malu, imate Kruševačko pozorište, imate Novosadsko, imate Somborsko, imate Niško. Znači, svi će da dođu tu i da budu naši gosti, a gledajte sjajne predstave koje su nagrađene. One nisu komercijalne, da se, mislim, prosto negde tu ograničimo, ali one su zaista, nose vrlo specifične poruke i o tom bih takođe govorila šta su teme koje savremeni umetnici posvećaju pažnju. Znači, to je vrlo važno negde kao aspekt koji prati celokupan festival. Hajde da krenemo od ponedeljka. Dakle, festival kreće u ponedeljak 14. novembra od 19.30 otvaranjem izložbe posvećene Ružici Sakić. Tako je, to je jedna divna izložba i moram da se zahvalim dramskoj umetnici Vesni Stanković koja je nam pomogla i ona je predsjednica upravnog odbora samog fonda Ružica Sokić i ona će otvoriti izložbu autorke Aleksandre Milošević, tako da Ružica Sokić je zaista neko koga smo svi jako voljeli i dan danas vrlo pratimo ono što je ona radila i filmove i serije, jako puno je dala u pozorištu, tako da u 19.30 otvaramo sa tom jednom lepom izložbom, a nakon toga ćemo imati jedan mali performans koji smo mi pripremili u skladu sa otvaranjem festivala. Nećemo to najavljivati, ali tako bit će jedna poslastica za naše posetioce. Predstava Sitnice koje život znače, Narodno pozorište u Beogradu, je li tako, u koprodukciji sa Beoartom i Centrum za kulturu Tivat. Tako je, želili smo da počnemo sa Beogradskim pozorištem, gdje smo lokal patriote i onda... Naravno, pogotovo kad je Beograd, pogotovo kad je Rakovica. A onda 15. novembra, utorak od 20 časova, predstava Tramvaj zvani Želja, ali...
Narodno je veliko interesovanje i za prvi i za drugi dan. Mi negde onako pokušavamo sad marketinški da promovišemo i ostale dane, ali su nekako karte za prvi i drugi dan gotovo. A onda idemo od trećeg dana. Nećemo više o tome. Idemo od srede. 16. dakle, novembar, sreda u 20 časova, predstava Ako se probudiš ili Kao da je važno, Narodno pozorište iz Leskovca i Narodno pozorište u Prištini, je li tako? Tako je, Prištinsko narodno pozorište koje, eto, zajedno u koprodukciji sarađuju i to su manje više sve glumci koje gledam je u Beogradskom pozorištu, ali su produkcije drugačije. Znači, to je vrlo važno i naravno režija je takođe bitna. A kakva je predstava? Je li u pitanju neka komedija ili... Ja nisam gledala nijednu predstavu. Znači, te predstave nisu igrali nigde osim na festivalima na kojima su pobedile. Znači, one sada drugi put igraju kod nas, nakon premijere koje su imali na svojim festivalima. Pa, fantastično. Gotovo sve predstave. Fantastično. Ja mogu da vam ispričam, ali ne želim. Stiže predstava. Bilo bi interesantno da... Nikako neće. Ali naslov je veoma, veoma škakljiv. Ako se probudiš ili Kao da je važno. Idemo na četvrtak. Dakle, u četvrtak 17. novembra, takođe, dakle, sve predstave su manje više od 20 časova. Stvari, sve su od 20 časova. Predstava za sada je sve okej. Da. Dakle, je vrlo interesantna predstava koja je... Kruševačko pozorište. Kruševačko, koja upravo govori o svemu onome što smo negde svi preživjeli prethodne dve godine tokom pandemije. Suština celog festivala, okosnice festivala, jesu savremeni autori koji prate jednostavnog, autentičnog čoveka koji je i pobednik i gubitnik ove svakodnevice. Znači, to je svako od nas. I teme kojima se oni bave su onako vrlo interesantne. To su teme straha od bolesti, od smrti, od starosti. Sad je taj trend večite mladosti. Pa onda imamo straha od pandemijske krize, od te histerije koja je postojala. Pa otuđenje savremenog čoveka od svojih najbližih, asocijalan čovek koji je pozicioniran u savremenoj tehnologiji. Znači, to su sve neke teme kojima se bavi gde svako od nas svakoga dana doživljava takve situacije. Da li u porodici, da li u poslu, da li u prevozu. I bukvalno ceo festival negde nosi tu temu jednog čoveka koga svak dana vidite na ulici. 18. novembra u petak, gde smo ono stali? Gde smo ono stali? Tu ćemo i da produžimo. Je tako? Ovako veoma simbolično. Ja sad predlažem da napravimo jedan predah uz reklamu za sve ono gde se to događa, a to je znači Centar za kulturu i obrazovanje Rakovice. Traje minut, ali u svakom slučaju punom snagom broj 22. Super, to se da postoji. To je reklama i pokrivalica za centar, a ne za festival, ali dobro. Ja sam to i rekao, koleginice, niste mi dobro slušali. Nisam uopšte vas ne slušao. Gde se sve događa, niste mi slušali, moram da vas ukorim sada. Dakle, rekao sam i ponavljam, sve se događa u Centru za kulturu, je tako i obrazovanje Rakovica, a da napravimo predah, minut o tome. Tako ćete i vidjeti kako je vas dvora salat. Pustite me da vas kritikujem. Ne, moram se vadim, dragi kolega. Pustite me da se vadim. Molim vas da me slušate. Ja sam ovdje u manjini, zato tražim da me slušate. Hvala vam, da vidimo broj 22. Stavkama da idemo da... E, dobro, shvatili ste zbog čega smo ovo sve sada napravili mali break, što kažu u ovoj priči, kada je raspored predstava u pitanju najava toga, svega nastavite, moje dame,
punom parom nadalje, ali smo gledali sa gde se to događa. Pre svega, ono što je ključno u celoj priči, nećete mi verovati, parking. Da, parking. Ja to uve govorim. Pa da, evo, išli smo u konkurentsku opštinu gore na Čukaricu, sve beskreno lepo funkcioniše, ako hoćeš da ideš u pozorište, možeš, ali hoćeš, nećeš, ne možeš, zašto ne možeš, pa nema gde da staneš. I onda to, oni taj problem reše, uskoro će ga rešiti nekim podzemnim garažama, montažnim garažama, kako god, ali mora to da se reši. U tom smislu vi nemate taj problem. Pa, nije samo parking kod nas. Parking je velika stavka, ali ima tu više elemenata. Evo sad smo imali priliku da vidimo zaista jednu divnu salu koja je i renovirana i mi to održavamo i trudimo se negde koliko možemo da investiramo da i nama bude lepo koji radimo tamo, a i ljudima koji dolaze u Centar za kulturu. Još jedan aspekt vrlo važan je da sama cena ulaznice je negde prilagođena platežnoj moći. Platežnoj moći, na čemu da kažem, ako postoji građanska klasa već ili ne znam, ali da je prijemčio da vi možete da povedete celu porodicu u pozorište i da to ne osetite finansijski jer biste ih posle odveli ili na neku večer ili neko piće, ali ste previše platili karte za pozorište. Tako da u tom smislu mi negde koristimo možda i samu poziciju da smo izvan centra grada, da možemo da održimo i takvu neku cenu. To nama ekonomski nije isplativo, ali je isplativo nešto drugo, a to je neka misija koju mi smo u obavezi, jer smo se opredelili to da radimo. Tako da u tom smislu... Da samo kažem režiji slobodno 22, ovo što smo malo čas gledali sa tonom, možete da puštate kao pokrivalicu dok Marijana priča i Beka. Pa vas molim da to, možemo sad da gledamo to i da pričamo sad upravo o tim stvarima koje ste krenuli. Festival pobednika festivala će biti održan od 14. novembra pa sve do 19. kada će se biti, bit će i svečano zatvaranje, je li tako? U čast pobednika će biti održan koncert našeg slavnog umetnika, violiniste Jovana Kolundži. Međutim, Centar za kulturu i obrazovanje ne živi samo u ovih 7 dana, već živi 365 dana, je li tako? Ima tu i drugih manifestacija, međutim, ima i, na primjer, ovakvih učionica. Tako je. Gde se održavaju? Tu se održavaju razne edukativne radionice. Mi smo Centar za kulturu i obrazovanje. Znači, prosto, kultura je i obrazovni deo koji prosto negde promovišemo. Ove učionice koje smo imali prilike da vidimo su učionice kojima mi održavamo besplatnu pripremu za malu maturu. Mi imamo tu školu engleskoga, tu održavaju škola gitare. Znači, prosto različite radionice u okviru centra su moguće. Neke od njih održavaju i naši spoljni saradnici, neke mi. Tako da prosto mi radimo svakodnevno, mi nemamo pauzu, niti imamo radno vreme, prosto negde u kulturi nema, ne postoji radno vreme i negde svi koji radimo tamo to vrlo znamo i poštujemo, tako da hvala vam što ste pustili da ljudi prosto vide kako izgleda Centar za kulturu. Da li ima prostora i mogućnosti, odnosno termina da se iznajmi jedna ovakva učionica za upravo tako, za neke časove gitare ili ne znam, bilo čega slično? Da, to je jedan od segmenata koji prosto nama pomaže da mi finansijski funkcionišemo, jer mi ne možemo da funkcionišemo samo od sredstava koje dobijemo od opštine ili od grada. Mi prosto moramo i nekim sopstvenim sredstvima da se izborimo i upravo je ovo način na koji mi možemo da pravimo programe, na koji možemo da pravimo koncerte, da angažujemo ljude u drugim oblastima i to nam je vrlo važan segment, znači prosto iznajmljivanje prostora koji upravo sadržaj koji mi promovišemo. Znači, mi ne iznajmljujemo prostore za bilo šta. Prosto negde držimo se naše oblasti i jako puno saradnika, pa ne znam, imamo školu glume, imamo školu baleta, to su zaista reke i reke dece koja dolaze, a svi ti naši saradnici, ja ih pozdravljam ovom prilikom, su dugo godina tu i negde na zadovoljstvu i njih i nas. E pa dobro, molim režiju ponovo da pustimo ovu pokrivu.
privolicu i da se zaustavimo kad je klavir u pitanju. Negde friznite to na klaviru. To je moja poslost. Ja želim da vam pričam malo o tom klaviru. Ali ako to krene, evo sad će to uskoro da vidimo taj divan kadar i onda bih želeo, stavite sad, kočite to, ostavite ga malo tako. A pričala sam o ovom. Ali još jednom zarad onih koji, to je fenomenalna priča kako ste ćornuli klavir. Da, da, da. To je potvrdio odmah dan posle i gospodin Đurović. Pa, znate kako, ja sam... Ugružena vrsta. Ja sad nisam baš u cvetu mladosti, ali sam malo mlađa od gospodina Đurovića, pa sam bila brža. Brža, mlađa, lepša, sve. Neće se on ljutiti daleko toga. Bolje svirati klavir. Ali gospodine Đuroviću, on je inače, to je isto što ste vi u Rakovici, on je u osnovi Palilu. Tako, sad ovaj klavir nije otišao tamo, nego vam zašto? Pa, eto, kažem vam, jedan čovek, gospodin je tako pozvao... On se bavio dirigovanjem i, u stvari, na kraju se ispostavilo da se nije bavio on dirigovanjem, nego on bio vozač dirigenta. Ali se on bavio dirigovanjem dok je vozio, znači sigurno sam da se bavio tim. Tako radimo. On je pozvao, želeo da, eto, pokloni klavir. Moji saradnici nisu bili nešto mnogo, zato ja, znate, kao direktorka, taj klavir, ne, pa oni nisu dobili ove slike, on je poslao slike rasklopljene, klavir, jao, šta je ovo, gde mi sada idem, šta da zakupljate te starudije, ja kažem, čekajte kakve starudije, pa da vidimo, pa to je klavir iz 19. veka, idite vi tamo i uzmite taj klavir, oni su taj klavir napakovali kad su ga formirali ovako kako sad stoji, još sam ja onako aranžirala, pa smo dodali stilske stolice, nije naštimovan, nemoguće ga je naštimovan, ti je prosto ceo mehanizam, da, ceo mehanizam je prosto nemoguće popraviti. Ali kao jedan antikvitet koji stoji tu i koji govori o svedoči o nekom vremenu i negde potpuno vas uvodi u jednu onako... Da se zna gde su ljudi došli. Tako, da znaju ljudi gde su došli. Onda su govorili kako, ono, direktorka je kao došla u muzičku akademiju, prirodno je da kao bude tu klavir. Tako da, negde to vrlo jedno slatko mesto gde svi se fotografišu kada dođu. To nam je onako baš najhine. Dok sam samo radio kao snimatelj u opštini Rakovica, jedno vreme sam se i time bavio, onda sam ja to, to mi je bila omiljeni deo. Deo kadra. Pa kako? Fenomenalno. Evo gledamo i dalje ove slike, ovo treba vidjeti. Tako je ova pozna sala koju smo provjeli, on ima 352 sedišta. Naša scena je zaista opremljena svim onim elementima koji su potrebni da bi se održala određena predstava. E sad, mi ne možemo biti narodno pozorište ili pozorište na Terazijama, ali negde se trudimo. Ono što je neka moja dalja želja i misija je da se u Centru za kulturu, koji upravo ima ovakvu salu i ovakvu poziciju na ovakvom lepom jednom mestu, formira jedan bioskop, ali ne bioskop kao što imamo prilike da vidimo drugi bioskop komercijalne, već da negde možemo da priuštimo gledalcima neke filmove koji nisu imali priliku da vide, da li su to evropski filmovi ili su to neki filmovi ostalih produkcija, tako da je to negde neka ideja o budućnosti. Kako možemo još više proširiti našu delatnost. Možda ćemo da dobijemo i neku ideju od naših kolega sa terena, pa se zato sada slikom selimo do Šapca gde nas čeka Danka. Veliki pozdrav iz Beograda. Pozdrav svim gledalcima iz sunčanog Šapca. Večeras će u našem gradu od 19:00 u Kulturnom centru biti održana promocija knjige Ništa nije smešno Bojana Ljubenovića. Ljubenović je po mnogima jedan od najboljih pisaca kratkih satiričnih priča u Srbiji, a o knjizi će pored autora govoriti i Branka Todorović, Branko Božić i Đorđe Damjanović. Kada pričamo o električnoj energiji, zbog radova na mreži danas su predviđeni prekidi isporuke energije na području Šapca, Bogatića i Vladimiraca. Vladimirci do 13:00 neće imati struju u selu Provo. Zatim u Bogatiću do 13:00 Liberta, Svajera, Uno Martin, Termodom i Protić. U Šapcu do 15:00 Makedonska, Podrinska, Stojana Čupića od Oslobođenja do Avde Karabegovića, Dragiše Penjina i deo Branimira Ćosića od ulice Stojana Čupića do Vuka Karadžića. Šabac
Čabačka poslovnica Pošte Srbije u tržnom centru Roda radit će i sutra na dan primirja u Prvom svetskom ratu, koji se nalazi u kalendaru državnih praznika u Srbiji kao onaj koji se obeležava neradno. I što se tiče vremenske prognoze, u našem gradu, kao što vidite, jutro je sunčano i prijatno. Najviša dnevna temperatura iznosit će čak 15 stepeni. Slično vreme još sutra, za vikend je moguća i kiša. Toliko za sada iz Šapca za televiziju Kopernikus, Danka Lovčević. Hvala puno, Danka. Veliki pozdrav iz Beograda. A što postaje ime Danka? Ide ime Danka uz ovu našu koleginicu. Dobro. Šta ga to znači? To sam baš htjela da vas pitam, ali mislim... Nemljivač nečega. Da, dobro. Izvolite, nastavite. Ne, nego sam sad gledala da li ćemo da uključujemo još od naših reportera. A hajde brzo da idemo do Šida, tamo nas već koliko vidim čeka Aleksandar, pa da čujem i vaš komentar da li njemu pristaje ime Aleksandar. Veliki pozdrav iz Beograda. Kolege, želim vam dobar dan, pozdrav iz Šida. U sklopu Međunarodnog umetničkog festivala Šid Fest, sinoć je u galeriji slika Savo Šumanović u Šidu održan koncert na kojem su se predstavili učenici muzičkih škola iz zemlje i regiona. Za danas od 14 do 18 časova najavljena je muzičko-edukativna radionica gde će predavanje održati eminentni muzički stručnjaci. Večeras od 19 časova i 30 minuta u sali kulturno-obrazovnog centara koncert će održati Kragujevački akademski orkestar akordeonista. U nedelju 20. novembra biće održano svećenje novog hrama Uspenja Presvete Bogorodice u Kukujevcima, koje će obaviti njegovo preosveštenstvo episkop sremski gospodin Vasilije. Osvećenje hrama je u 9 časova, nakon čega će biti služena arhijerejska liturgija u sklopu koje će se dodeliti odlikovanja zaslužnim meštanima. Nakon liturgije usledit će prigodan kulturno-umetički program. Toliko za ovo javljanje iz Šida. Hvala puno, dragi kolega. Imate li sad još neki komentar? Imam komentar, a gde je kupusijada? Ne, kobasicijada. Da se vratimo mi našim pričama. Festivalu pobednika festivala. Dakle, ponedeljak i utorak smo rekli da su karte prodate i nećemo se više. Ali, moram da kažem... Ima još neka stoličica on? Ima, pa mi uvek imamo rešenje za sve. Tako da svi oni koji žele da dođu mogu da pozovu Centar za kulturu, naši telefon. Oni su 24 časa, znači moraju da se javljaju. Bravo. Da, sada pred festival moraju, mada niko ne zove tako kasno noću, ali postoje saradnici koji se bavaju. Nikad ne recite, nikad evo sad naši gledalci gledaju, pa će možda baš da pozovu. Tako je, da. I mogu da rezervišu mesta, mi ćemo omogućiti svakom ko želi da pogleda predstavu da bude naš gost. Evo, dakle, petak gde smo i u subotu, dakle, jedan poklon koncert. Jeste, poklon koncert u čast pobednika festivala. Moram da kažem da je festival takmičarskog karaktera. Žiri čini zaista onako troje ljudi koji su eminentni u pozorišnim stvaralaštvu i uopšte u žiriranju u pozorišnim festivalima. To je Željko Hubač, čuveni režiser i bio upravnik Narodnog pozorišta, Marija Miljević, urednica kulturnog programa Radio Televizije Srbije i Vjera Mujović, dramska umetnica, tako da će oni tokom 5 festivalskih večeri odlučivati o pobedniku, a pobednik se bira u nekoliko oblasti, najbolja predstava, najbolji glumac i specijalna nagrada. Moram da kažem da sam ove godine negde malo promenila taj statut festivala, proširila članove žirija i ove godine imamo i novinarski žiri, tako da imamo troje novinara koji se bave kulturom, a moram da kažem da u štampanom izdanju jako malo toga postoji. Pozdravila bih gospođu Borku iz politike, jer je politika zaista negde ostala do kraja dosledna kulturnoj stranici koja izlazi svakodnevno u izdanju. Pored novinarskog žirija, koji će takođe odlučivati ovim kategorijama, tu je i žiri publike. Negde nam je to bilo važno, da prosto čujemo kako je na
određenu podružnu predstavu reaguje i publika. Tako da dodelit ćemo silne nagrade, jer treba nagrađivati ljude. Tako je. Za različite. Trostruki filter. Dakle, prvo stručni žiri, pa onda novinarski žiri i na kraju publika. E, meni je to uvijek bilo najvažnije, ta publika. Jeste. To je ono što ti daje definitivno šta je prošlo kada je narod u pitanju, šta možda nije ili bar nije dovoljno dobro, ali u svakom slučaju mene će to najviše zanimati šta je publika. Imali smo slučaj 2019. godine kada je bio taj festival, da se uopšte nisu poklopila mišljenja publike. Potpuno, potpuno. Žiri negdje posmatra to sa umetničke i profesionalne strane, a publika gleda kakav je utisak sala imala dok je gledala određenu predstavu. Tako da tu je, na primjer, bilo razilaženje, ali to je i dobro. Onda znate da su nagrađene dve predstave i da niko nije otišao nezadovoljan. Znači, svi su nagrađeni. Publika ceni kada postoji ta interakcija, dakle, kada je neko ponekad malo izađe iz okvira onih tekstova koji su zacrtani, koji mora da govore, on malo ta improvizacija. E, to publika voli, a žiri to ne voli. Dakle, da ne bi pa... On se drže striktno, gledaju tamo šta piše i... Ostalo nam je vrlo malo vremena. Sve što vi kažete, kolega, to je ka Njegoševa, sve to tačno. Ali, s obzirom da je ostalo malo vremena, a da bismo voljeli također da kažemo još neke lepe informacije koje su vezane za Centar za kulturu i obrazovanje Rakovica, kao što je recimo pozorište Cvrle. Dakle, to je nešto što je zaista bilo neophodno za mališane iz našeg kraja, da tako kažem. Ali sve informacije koje su vezane za festival pobednika festivala mogu naći na društvenim mrežama, ali tako, Centar za kulturu. Facebook, Instagram, vrlo smo vrijedni oko toga, onako smo angažovani. Imate to sjajno organizaciju. Ili direkt na telefonska linija. Naš sajt i tako dalje. Mislim da su generalno i elektronske novine skoro sve objavile ovaj festival, tako da smo se negdje... Da ne moraju sad ljudi da pamte kad je šta kog datuma. Šta radi naš Cvrle? Sad bi trebalo da počnem rečenice, ne bih da se hvalim, ali ja baš želim da se pohvalim. I mislim da je ovo pozorište, dečije pozorište, jedino u gradu Beogradu koji radi ovakvim kapacitetom. Svake subote u 17. i nedelju u 12. naše predstave postoje, imamo veliki broj dece koje dolaze roditelja i mi nismo prestajali da radimo ni tokom pandemije. Nekako to dečije pozorište je preživelo i to. Ove godine smo izbacili tri nove predstave. Ovo je Crvenkapu iz Bunjeni Vuk, a na moju veliku radost predstava Mozart je upravo postavljena i već smo igrali dve premijere i mogu da vam kažem da je bila prepuna sala, deca su bila oduševljena. Čujete, deca, ja bih volio da se tamo i da gledam ovo. To su vam predstave koje su samo prilagođene deci. Imate veliku decu. Vrlo interesantno i kao odraste dođete da pogledate kako... Mene je fascinirao onaj znak od malo pre da je zabrana za vuka, mislim. Da. I to nije sve. Tako. Postoji nešto što se zove put duhovni. To je nešto što je bilo. Pa to bi možda imali vremena da put duhovnosti, to je broj 21 pokrivalica za režiju. To je takođe jedna od... I to je nešto što je strašno važno. To je jedna tradicionalna manifestacija koja traje. Ona u stvari traje tokom cele godine. Mi je možda samo pozicioniramo toga dana ili tih dana. Ona je ishodište svega onoga što mi radimo. Znači i muzičkih aktivnosti i tradicije i kulture i pravoslavlja, prosto na jednom mestu je ova manifestacija pokazala da mi kao Rakovičani postajemo duhovni centar. Nije više Rakovica samo industrijsko naselje, već jedan duhovni centar. I evo ovde vidimo da smo mi tokom godina unazad pratili izgradnju hrama koji je posvećen Svetom Vladiki Nikolaju, od samih temelja do danas, kada je upravo održavao manifestaciju u tom hramu i negde smo svedoci... Ovo je dodala priznanje. Ovo je dodala priznanje ljudima i institucijama koji su pomogli manifestaciju, koji su bili ktitori ovoga hrama. Tako da, učestvovali su brojni umetnici,
koji godinama tradicionalno su već sa nama i negde to već je bilo posebno. Naravno, manifestacija se dalje nastavila u danima nakon 17. septembra kroz izložbe, kroz dečije radionice, kroz sabor duhovne muzike, gde je jednom godišnje koncentracija duhovnih horova koji takođe nastupaju po celoj Srbiji upravo kod nas u Centru za kulturu i negde promovisanjem tih žanrova muzike koji nisu toliko popularni, nisu toliko komercijalni, mi nastavljamo tu našu misiju, a to je upravo kultura, umetnost i tradicija. Hvala vam puno na svemu što činite, dakle, za pre svega i prevashodno za Rakovčane i Rakovčanke, a onda i za sve nas, odnosno za celu srpski živalj, da tako kažem. Ostanite takvi kakvi jeste, dakle, puni snage, energije, volje, borac, dakle, na prvom mestu. Znam koliko je potrebno energije i snage da se izborite sa svim ovakvim i manifestacijama, a Boga mi i svakodnevnim onim što imate u samom Centru za kulturu i obrazovanje da radite. Hvala vam puno. Vidimo se, dakle, sad od 14. od ponedeljka, ja sam totalno izgubila pojam o datumima i vremenu. Dakle, to je, danas je četvrtak, od ponedeljka kreće. Od ponedeljka, dakle, pa sve do subote, uživanje. Ja moram još samo da pozdraviti Mitrelo. Hoću, hvala. Ja znam da sam u dobrim rukama ostavljen, ne tako? Jes, ostavljen su dobrim rukama. Videli smo detalje iz ove... iz ovog videa koji je bio. Videa koji je malo čas išao i zaista pozdravite tu decu, oni su koji, na kojima to se čuvari. Tako, hvala vam puno i hvala vam što ste me pozvali, dali mogućnost da promovišem festival. Čim smo shvatili da imamo pola sata slobodnih odnosno... Ali kad imate šta da kažete, onda je i sasvim dovoljni i malo. Malo nam fali vremena, ali ćemo da nadoknadimo. Tako je. Hvala puno. Hvala i vama što ste se i danas družili sa nama. Do sutra. Svako dobro.